Elisabeth ist in. Man spricht von ihr seit über 100 Jahren. Doch wie sie wirklich war, das werdet ihr aus keinem Buch und keinem Film erfahren. Was ließ sie die Vergötzung? Was ließ sie nach dem Neid? Was blieb von ihrem Leben als Bodensatz der Zeit? Tod! Was nützt das Klagen? Man muss verjagen, die uns ins Unglück führen. Das Unglück führen. Weg mit den Drohnen, die uns nicht schonen. Lass sie die Volksmund spüren. Lass sie die Volksmund spüren. Der letzte Tanz, der letzte Tanz. Allein mit dir! Premijera od Elisabeth je bila 1992. godine u septembru i uspeh je bio veoma ogroman, mada su kritičari su nas ubili. Ali važnije je bila publika. Ovo je zimski dvor Schönbrunn, u stvari gdje su carevi i carice dolazili u vreme leta. Mi ovdje živimo sa 13 godina i to je isto naše kulturno kotkuće ovdje u Beću. Beć je jedan lepi grad i ima naročito onu osobu u kulturnom životu. Već stotinama godina tu su uvek se veoma važne kulturne stvari dešavale. Tu raditi ili tu živjeti nije samo lako. Ima isto ovdje barikade što čovjek mora da pređe, ali ako to uspe, onda se može ovdje stvarno kulturno veoma važne i lepe stvari da se stvare. Our love is like a song. Put do palate austrougarskih careva vodio je kroz mnoge zemlje i različite muzičke pravce. U svakom od njih Sylvester Levay bio je izuzetno uspešan. Era njegovog pop angažmana proizvela je jednu od najpopularnijih grupa Nemačke, nekoliko svetskih hitova i jedinog balkanskog Grammy-a. Levajeva filmska muzika postala je deo najmoćnije industrije show biznisa i stavila pečat na nekoliko dela holivudskih majstora. Najveću slavu donose mjuzikli Elizabeth, Mozart, Rebeka, Marija Antoneta. Više od 10 miliona posetilaca od Evrope do Dalekog istoka. A krenulo je pre 50 godina i Subotice, lokalne muzičke škole, omladinskog festivala i kruga talentovanih poznanika. Thank you.
noćivoz vozuja kraj mene je Štefanija sred oko nas Panonija vozu mi muzika sred oko nas Panonija vozu mi i muzika Subotica uvijek ima dobre muzičare i autore, kompozitore. Ja mogu samo iz svog nekog skromnog iskustva iz 60-ih kad sam ja krenuo da učim tu vrstu muzike koja se u muzičkoj školi nije učila. Ja sam violončelo svirao u muzičkoj školi, a tada je bilo zabranjeno svirati zabavnu muziku u to vrijeme u muzičkoj školi. Pa smo to radili van muzičke škole i već sam tada imao svoj bend. Išli smo kod čika Kovača, to je otac od Kornelija, koji u prostorijama mladosti tadašnjeg folklornog društva uspješno vodio jedan zabavni orkestar i bavio se mladim muzičarima i od malih nogu smo svirali u bendu. Zahvaljujući čika Kovaču, koji je osnivač omladinskog festivala, od 61. godine je neprekidno 30 godina taj festival postoje u Subotici i faktički je bio brand ovoga grada. Više su znali Suboticu po omladinskom festivalu nego omladinski festival po Subotici. Uvek zbog noći bez sna izgubim dan tražeći nju sunce kad obasja klupe i parkove sve. U celoj Kovač familiji su skoro svi ove muzičari. Tu i tamo je neko i bio učitelj. Ali, evo, kažem, deda, moj otac, ja, moje ćerke, svi smo tu. I to sam uspio sve da sublimiram u jednoj pesmici koja posle otišla i u svet malo, koja ide ovako. Tata, hej, mama, hej, deda moj, pevajte s nama tu pesmu o njoj. Trlam babalan, da joj prođe dan, da joj prođe, da joj prođe, da joj prođe dan, da, da, i tako dalje. Kornelije Kovač, on je bio moj idol. Ja sam njega uvijek slušao kako svira. On je pobedio ovaj festival, a ja sam uspeo da postignem drugo mesto. I to je meni dalo veoma, veoma mnogo snage. I tako da sam ja onda od toga vremena počeo da komponiram. Sljedeće godine sam opet učestvovao na omladinskom festivalu i u toj godini sam dobio jedan poziv sa jednim orkestrom iz Beograda i sa dve pevačice, jedna iz Subotice, jedna iz Beograda, Duo Dede, da odem sa njima na jednu turneju u 3 mjeseca u Nemačku. Nisam nikad ni verovao ni mislio da će ta turneja da traje 50 godina, jer ja sam još uvijek u svetu. Jednog dana sam, kad sam završio snimanje, išao od jednog studija do drugog da gledam ko svira tamo, šta se radi. I onda sam otvorio vrata do studija, pa vidim tamo jedan muzičar koga sam poznao, kaže: "O, Silvi, kada dođi, pomogni meni, jer znaš, ja nisam pijanista, daj mi odsviraj nešto." Posle toga, nekoliko minuta, izašao jedan
mladi čovjek koji je bio producent, kaže, htio bi da vas upoznam, ja sam Mihajl Kunce. Vi ste sad za mene sad malo premalo svirali, sviđalo mi se, da li bi vi mi imali interese da radimo zajedno. I u tom trenutku se moj život, što se tiče moje profesije, promenilo, jer od tog trenutka smo mi sve zajedno radili i sad još uvek posle 40 godina. Sjelda Convention je imao veoma veliki uspjeh u čitavom svetu i Fly Robin Fly je izašao u Americi u roku od mjesec dana, stigla u charts, u hit paradu. To je bilo 1974. godine. U februaru 75. godine u Los Angelesu isto dobili za Fly Robin Fly Grammy. Aretha Franklin je meni predala Grammy ono uveče u Los Angelesu. Ja sam se osjećao kao da letim bez ičega. Isto vremeno smo mi snimili jednu drugu produkciju sa jednom pevačicom Penny McLean, gdje je bila isto jedna pesma Lady Bump koja je bila u isto vrijeme na hit paradi u Njemačkoj number one, gdje je Fly Robin Fly u isto vrijeme u Americi bilo. Smo godinama tako producirali, a posle vremena smo i primetili da onako kao da radiš u fabrici, bilo je suviše produkcije što smo radili i smo onda odlučili, Mihajl i ja, da mora nešto drugo, da radimo kreativno nešto drugo. I ja sam se odlučio da ću ja da pokušam ono što sam kao dete uvijek sanjao, da pišem muziku za film, pa da ću da probam moju sreću u Hollywoodu. Mihajl se odlučio da će on piše knjige. I tako se isto i desilo. Sa Sylvesterom, Levay. Levay, pa evo ga u Evropi, u svetu. On je živeo ovdje vrlo dugo, do predno par godina, međutim onda su prodali tu ovaj kuću, valjda roditeljsku. Ali voli Suboticu, naravno. Mislim. Ja sam ga imao pre tri godine, valjda bio tu onda. Kad je baš radio Rebeku, ono nešto.
On radi non stop, radi za ove musicale I to je super. A počeo je I ovde, kao I mi svi, valjda s muzičkom školom, a međutim, posle, ja sam ga otkrio u orkestru, omladinskom orkestru za festival koji je moj otac uvežbavao. Tamo sam ja svirao, sam pa, da. Ubistio je pre. Pa da, ja sam mlađi. Šta si ti svirao, koji? Gitaru. Gitaru, a ovaj... Ritam, Silika je tenor, ritam, ritam gitara. Ritam gitara. Je taj bio solo I ritam. Da, a ovo je svirao, šta je svirao? Silika, on, saksifon. Saksifon, tenor. Ja sam tenor. Pa da. Silika je isto imao pesme kao I ja I ti na, na našem festivalu ovom omladinskom. Je li tako? Da. Kad si ti prvi put imao pesmu na omladini? Pa onda kad si ti aranžirao 70. Mihajlo je pevao, Pado je sneg. Aha, moj brat, jes, jes. Ti si aranžirao, zaboravio si. Pa ne, nego ne znam koje su to godine, znaš. 70. Pa da. Dobro, mislim, ja I Sylvester smo počeli od prve godine, valjda dve godine smo... Vi ste 61. počeli. Je, ja sam 61. dobio prvu, a on je dobio drugu, ili ovako nekako, a iduće godine on dobio, ne mogu sad setiti. Uglavnom, igrali smo se malo ja, malo on. Znači, nije, ako je bilo namešteno što kažu novinari, otac kaže namestio sinu da povede, onda sledeće godine on nije bio sin. Prema tome, nisu namestili. Uvek je to tako. Pa ništa, to mi je na neki način I postekao na sve to da sam se ja onda opredelio za muziku. Ja, ti sam bio u Sarajevu I onda sam posle ja otišao u Sarajevo na akademiju. Da, sve tamo, sarajevski student. Da, I Subotice, mnogih je bio u Sarajevu. I tu sam onda teška industrija, pa onda jedna ploča, druga, treća, deseta I tako. Aj, kolika je jahorina planina, aj, kolika je jahorina planina, aj, si vjesoko, Aj, a kamoli, dobar junak na konju. Aj, a kamoli, dobar junak na konju. Uspeli smo za tih 5-6 godina koliko smo radili kao benda, da izdamo 7 singlova I 3 LP-a. Obišao sam cijelu Jugoslaviju, putovali smo po inostranstvu I tako sam, to je najlepši neki deo mog života koji sam prvo u Sarajevu, ja Sarajevo dan danas jako volim. I to je to vreme kada sam baš onako bio posvećen samo muzici. Ti si mi bila u svemu naj, naj, naj. Nijeko Davorin Popović. Godina, oni vežbaju ovaj, isto u Slozi, tamo gde je igranka. Nešto ja dođem, znamo se u Sarajevo, svi znali, svi koji su nam Titovoj prolaze, studenti ispred dve, tri kafane koje su bile ono, omiljene, svi smo se znali. Jel? I sad ja dolazim tamo, oni probaju neku pesmu, naše doba, čini mi se se zvala pesma.
I ne mogu da složu nešto glasove, nešto prave. Ja kažem, ja ono Beatles sam ukapirao, je neki prolaz u intervalu, kažem, probajte to, taj 4-3, kao, oni probaju vokal, kažu, vazi, super je, kao. Uglavnom, posle te probe izađemo, Indexi kažu, idemo do Titove, šetamo polako. Ne znam ko je rekao, da li Soba, Kovačević ili Nuno Arnautalić, kao, jel bi ti svirao s nama? I tu počinje tih godina i po dana sa Indexima. Ako sama jednog dana budeš ti, ako tada još u srcu budem tvom, ti se vrati opet meni i zaboravi na prošlost, više nikad neće biti kao prije. Svoje ruke sam... Da skratim, ja u Indexe kad sam ušao, oni su već bili oformljena jedna vrlo jasna putanja kojom su išli. I ja sam tu svirao klavijature, učestvovao u aranžmanima, naravno tu i tamo napisao neki tekst za neku njihovu temu. I najvažniji deo je bio to, ta pojava na Opatiji. Godinu se ne sjećam se tačno. Uglavnom, Indexi izvode Jutro će promeniti sve i Ako jednom budeš sama. Ako jednom budeš sama je moja pesma, a Jutro je od jednog zagrebačkog ton majstora. I to kad smo svirali na Opatiji, odjedanput su svi onako zabezeknuli se. Sjeća se Nikice Kalođere, dirigenta, koji je sutradan posle našeg izvođenja rekao: Indexi su otvorili neki novi pravac, kamerni pop. Luke, jedne žene koju dok sam bio 15-16 godina, ja sam sanjao u Beogradu, generalno. Najlepši grad, divne zgrade, divni ljudi, najlepše devojke. I u Sarajevu odem, tamo studiram 4 godine, ostavim još 4 i tamo mi se dopalo. Međutim, opet je Beograd bio ono kao krajnji cilj. I dođem u Beograd. Naravno, posle Indexa već sam malo naučio to vladanje, ponašanje u grupama koje imaju gitare i tako dalje. Znao sam kako to funkcioniše. I počnem da tražim ove muzičare. Nađem Bojana Hreljca i Furdu i Vladimira iz Elipsi, Velibora Kacla iz Zlatnih dečaka. Pevača, naravno, nema, svi su zauzeti. I onda nađemo Seku Kojadinović. Doduše, kratko je pevala, ali posle toga idu drugi, Dušan Prelević, Dalibor Brun, Dado Topić, Zdravko Čolić i na kraju Zlatko Pejaković. Glave u tiši, neke davne misli, vraćaju me da. Mi nismo svirali rock and roll, mi smo svirali orkestriranu muziku koja je imala elemente i rock muzike, i džeza, i klasike. Šta znači orkestrirana? U tim najboljim i najdužim stvarima koje smo svirali i po dužini i po formi, ja sam pisao ne sve, ali glavne deonice, glavne linije, to je sve bilo pisao. Kao kad pišete klasičnu muziku. Krenemo lagano, pa ubrzamo, pa odemo u neki treći tempo, pa četvrti koji se vrati u baladu i tako dalje. Sve kombinacija prelaženja iz jednog raspoloženja u drugo.
I to prelaženje iz jednog raspoloženja u drugo, to nije rock'n'roll. Rock'n'roll ima jedno raspoloženje. Od početka do kraja. Drive i na dobu. Pa nekako već sa, koliko sam imao, 6-7 godina, već sam tu bio u Subotici. Majka je Nišlika, Srpkinja, moj otac je Mađar iz Subotice i mi smo se vratili ovde. I ono što se iz tog vremena sećam da u ulici u kojoj smo stanovali, u Šantiću ovde, tu je bilo mojih drugara, tri drugara, svi su govorili mađarski, ali ne samo mađarski, nego i srpski. A ja sam naučio mađarski sa njima, u stvari, najviše, jer u kući smo govorili srpski. Znaš šta, i mene već tako to se stvorilo u mene da kad mi neko se obrati mađarski, mađarsko odgovaram, kad neko srpski, srpski. Tako ne primetim kad kako pričam, to ne verovatno. Znaš šta, samo kratko ti kažem, ali u Sarajevu je bilo vrlo malo ljudi s kojima smo mogli par mađarskih reči da razmenim. U orkestru je bio violinista neki. Pa ja sam Štefane namerno tako i napravio. Jer inspirisao je Duška Trifunovića ime Štefanija, moja sestra i moja baka zva Štefanija. Jeste, baš lepo ime Štefanija. Da, i onda napravljena ljubavna balada o Štefani i ja sam to onda otpevao pola na mađarskom, pola na srpskom. Davno je bilo. Štefanija, prevedi mi šta znači to što pevaš ti, jer svaku riječ želim da znam, da pevam to kad budem sam. Jer svaku riječ želim da znam, da pevam to kad budem sam. Ju visokat, laku ti noć, ju almo kot, prijatne sne, violaš u plavom snu, čoko kot, poljubi me.